VIP bottles all on my table. My niggas with me, we sipping up. I got bad chicks and they able. These fools ain't how the cool as us, and this stallion's all in my stable. Danas, do nas ne episodi. Ovo epizodu snijam posle ove što još nije izašlo, odnosno sad se renderuje u Flimori. Znači, koga zanima, renderujem u Flimori programu. Tako da znate, sad ćemo da pravim sad jednu veliku kuću, vilu da kažemo, pored ove naše ove kućice za vas. Onda sad tamo vidimo ono, Endermana i to, pa nemam water bucket. Amo pogotovo. Idemo jedan brzo naprosto ovaj Ender. Napomeni. Udari me. Up. Idem ga je ubiti. Ljudi za malo da me ubija, ali je nestao. Tako da možemo se vratiti posao. Na posao. Ovdje ćemo malo raščistiti i tu ćemo tu velu praviti, da. Tu i tamo su stvari. Eno ga. Oni su novi novi pećina. Čido! Ima ovdje pećina. To. Danas imam dropet, onda to nije. Nisam znao da ima pećina, to je onako ekstra, malo istražiti pećinu, ambo, to je Aaron. Jako nam Aaron nije potreban, ali potreban, treba pravimo neke stvari. Kao što su... Kako se mu zove? Anvil, da. Anvil treba pravimo. Tako, dobro, ajmo mi da raščistimo tu platformu. Pa se mi vidimo. Ljudi, MS, ne znam, bio mi velik FPS, zostao ovdje. Bukavno 60-ica. Znako dobro. A dobro, idem do kuće da znam materijale. Ljudi, sad ću mi to baš dosta materijala, tako da... Poneću, imamo tu 10 obsidijana, ozo sam. Odozdo, iz onog rudnika. Tako da, ponećemo ovo sve ovako, pa šta nam bude trebalo. A da, ljudi, popravio sam ono našu farmu za mobove. Uzavit ćemo farmu, ljudi, i sad radi mnogo bolje, zato što skopio sam dole malo blokova, a i nije zato je bilo nije blokova. I da, najmi početi sa tom vilom. Znači, kako sam ja to isplanirao. Ovako, ovo možemo pretvoriti sve. U daske. Ne. Ovdje po mene iz inventorije, tako da uzmem. Znači ovako. Stavljamo ovako tu. I ovako gradimo dovde. Možda samo uradim na drugom. Na ovom mapi ide onda ovako. Evo. Znači neka mala kuća, isto će vam biti onako, tu spavamo, to sve. Onako. E, tako. Vidjet će tekst će spasti. Onda treba i stepen, onda nam treba ovo. Da, čekaj da završimo. I podnijemo za još jedan ovako blok. Znači, ovaj epizod će biti malo time-up, sada će biti kratka epizoda. Čisto samo da napravim ovo. Izvite što ne mogu snimati za dugu epizodu, ne znam šta mi je snosano, dobro. Ne mogu sad snimati dugu epizodu. Pošto nas planina da snimim jedno više epizoda, pa onda ne budu dugi. Ajde, dobro, mi sad nastaviti. Treći sam sad merde, ove stepence. Koje ćemo postaviti ovako. Znači... Idemo to brzo tako postaviti. Pa me zesaš. Napravit ćemo nekako te pošće, mi treba to ovdje. Treba sam donati krevet. Ne mogu biti tamo kući. No, ajmo to sve ovako napraviti. Dosta će biti. Ajde, šta sad?
po meni ću, unosit ću sa sobom, ne potrebno. A nam trebaju slebovi. I tu ćemo odavde, otprilike... to ćemo mapu sad odavde, znači, bez ikakvih filova. Tako. Vidjet ćete sve. I tu će biti ovako. Dobro, sad nam treba ograda, znači ograda. Treba će nam još ograda sigurno. Tu ne može. Nećemo to stavjeti. Poslije ne može, tako to ćemo na drugi dijel staviti. Ogradu stavljamo. Moramo ovdje ovako postaviti, da. Kako se zvao luka, nešto fail. Dobro, tako. Ćemo postaviti ovako ogradu. Tu će biti ulaz. Neće biti možda nešto, ali ne vjerujem, neće ništa to praviti. A mi sad to sve lepo popuniti. Znači, ova kuća će da bude nikakvi kao moderni style, ali medieval gradnja. Znači, gdje ste imali u staro vrijeme vilu? Malo ste vilu, to su bile neke lepe velike kuće, a to sad ćete vidjeti. E, dobro. Sad ćemo ovdje sa ovog prijednje dijela. Ovako, da izbacimo po jedan blok, ali vidjet ćete. Tako. E. Trebaće dosta staklo za ovu kuću, možda čak i boji. E, dobro, zidove. Zato sam ostavio ovako malo, 2, 3. Tako. Samo, ne, samo će ovdje biti zidovi. Stavim 2, 3. Iba. Tako. E, dobro. I onda ćemo to da uzmemo, da podignemo ovako. 3. I ovdje još. Znači, to podižemo za 3. Sad nešto malo počeo frenat, ali dobro. Pošto nam ne dođe neki zombi šalaš, neće. Da me ovdje ubije. No, tako, i onda će tu da budeš. I onda dižemo ovdje za 3. No i to je neki izlet te kuće. Znači ulazi tu, tu spenjete, ulazite ovdje. Staklo, staklo. Vrata, ovdje će biti čestovi. Znači, i sad ćemo da uradimo još jedan delić kuće, a to je ovako. Sad ćemo pokazati kao šta. Znači, postavljamo ovako. I ovako, 3. E. To. I sad da samo napravimo. Sedno sam se. Ovako. I onda rest. I ovo sve ćemo sad ovako raditi. Onda tu je 1. I ovo ćemo podići za 3. Znači, podiću tako i ljudi, to je to. Znači, tu će biti krevet i to neki za te kuće. A mi idemo kući pokupit ću krevet i da da spavam. Na ljudi, evo me i moram jesti jer ću da umrem, da umrem. Vam da se to pao sam sad. Imam tu dosta pšenica koju moram praviti. Mlin ekstra radi, znači sve, na brzo raste pšenica, sve sam. Sve je dobro spalo. Dobro, ja mi sad... E pa ovako. Sad je vreme. Imamo li zemlje? Imamo zemlje. Treća zemlja. Poslije imam još neki detalje, ali idem na krov sada da se bacim. I radit ću isti krov ko na onoj kući. Samo što će na ovoj biti... podosta teže, ali ćemo raditi. Znači,
Idem ja završiti krov. Pa završiti delić krova, pa se vidi. Da ljudi, završio sam cijel krov ovako. Krov, samo što će biti poteško, da, čega sam rekao. Pa, ajmo da radimo taj krov. Treba će još slabova, sigurno. Luka. Pelo sam sad dok sam gradio. Ja ne znam. Sad sam ponovno čupati. Da ljudi, znači, meni je zabavno YouTube. Mislim, ja volim skimat YouTube. Volim ja zabaviti, volim sve to. I to, znači, postoje vreme filijera. Shvatio sam konačno nešto što se tiče YouTube-a. Još mi to nije posao i još ne bi dosta nam škole jer ne znam da ću se baviti uopšte idući ovom. Znači tu mi sam napravio jednu skelsku samo da podignemo. I sigurno kad to kad ćeš snimat Minecraft više Lukas, morio nas Minecraft. No ljudi, Minecraft je kao veliki serijal na kanalu. I snimat ću ga sve do 50 epizode. Znači, snimat ću ga sve duže mogu. Znači, sačuvat ću sve file Minecraft preživljavanja. Sačuvat ću sve što mogu. Neko ovaj serijal, ono, prije bio popularan kad smo ga počeli, ali sad ga ne gledate, ali ja snimam ono što se meni snima i što je meni zabavno i ja držim vreme ovdje. Znači, ja sad imam slobodno vrijeme i mogu da radim što želim i ja snijem vam klip. Sad ovo, znači koliko nam vaš super imamo dosta, ali ima se, može se. Dobro, znači, glavno ovako kad imam vremena kasnije do škola, sad je prazno, u školu, snimat ću po daily upload. Samo nešto da, što mu kažem, Full HD Games, dečko. Brata, snimaj klipove, znači, ljudi snimaj klip, ali snimaj, ljudi, provodi po cijelo dan na kompjuteru, ljudi, a mrzi ga da sedne i da snimi jedan klip. Ja čak nisam sedne na kompjuteru, ja dođem malo igram Minecraft, onda malo snimim klip, onda odem malo napolje vam, tamo vozim bici, mrzi ga da snimim klip. Znači, ovo nikak, ništa hejterski, nije ne. Dobro. Tako. Sad ću radimo od druge strane, pošto... Koliko imamo? 33. Znači, ovdje dovoljno, ne znam. Mogu da od tvoje trebne silaze, mogu. Znači, si lebovi. Pošto je ekipa. Šta je, kak' ste ekipa? Da će biti. Subscribeujte se na kanal u deskripciji i tu je i Full HD Games. Znači ljudi, Bert, znači ajde svi mu se subavite ta, ajde se vrati ako mu se subavite. Imate taj kanal osnovali da bi ja i on snimali i možda Serbian Pool, znate ko je Serbian Pool, neko ne zna, ne veze. On je nekim live-ovima na mom kanalu. Mi ono snimali i boli. Pravo da vam kažem, ona stvar. I ljudi, završili smo krov konačno. Najmi se da. Tako to srušiti. Ovo ne tu također. Bukvalno sve ovako. Kuća je dobro ispala. Znači imaš malo nešto se poradio, ali... Tako. No, ponosan krevet, tako da spavamo, pa kudno kreveti to. I evo nas ljudi nazad. Jop, i... Da mu uzet staklo. Ljudi, treba će nam pjeska, ja nijem pjeska, znači ima malo stakla, vrlo malo, da to pjeska ima, nema, ima dosta jaja, ima mi dole kokšinicu, dosta jaja, sad treba onako pjeska. Ne znam gdje.
Ajde vam pokažem nešto što sam radio. Tu imam krave i malo ovaca pokrasan dosta ovaca. Tu imamo sve, znači piletne, malo pšenice i jaje dosta. Znači to pripremam se za chicken farmu. Ova njiva, ovo sam malo pre uzmao i nisam posadio, nema veze. Eto sad nam zakon nešto. Ja sam ono malo skočio pa se slušao. E vidite, ovdje sam ovo radio. Stavio sve na sobe strane. I tu je hleb. Ovdje je pšenica. Ovo na tartura stoji. Ovo ovdje stoji. Uglavnom. To tako zla. I tu je još malo ovog ima. I tu je crafting table. Ova kuća je također lepa. Sviđa se. Sviđa mi se. Ja sam čula nešto pozdravim 100%, ali ne vse. To vam tako, vjerojatno će trebati još, ali ne znam, tako da, dobro, to nam treba. Da poravnjamo ovako. Tako. To. Možda mi neće trebati čak slako staklo. 1, 2, 4. I tu moram staviti slabove. Vam! Nećem trebati čak. To treba po jedan. I tu ćemo slabove. Tako. Čak ovo mi se meni... Ovo mi se sviđa. Vata fa sam rekao. Dajmo to ovako postaviti. Da ne bude šuplja. Dobro ljudi, znači to je tako cok. Znači tu će čestovi, tu krevet, znači ćemo ovaj krevet jer sad živimo ovdje mislim. I da, nije kuca gotovo. Ne, ne. Napravit ćemo isti onakav stil kao gore, znate, sa slabovima ona fora. A to, no čak je lepše zlavlje. To, fora je, baš je fora. To ćemo staviti, tu će često to neću sad uređivati. No, idemo naprijed sada, da vam pokažem ovam što sam što raditi. Ovo fora ovdje, vidite. Znači da napravim ovako. Ale sranje. Znači, ništa sam ti. Ono su ne slebove dan, pošto želimo da uradimo mnogo kulizla. Znači, ima drveta, ima svega, ima, tako da. Ima se možda. Idemo ovako tu da stavimo. Znači tako. Onda ćemo sedam tu još jednu. I tako. Ovamo full drži kao zemlja. I tu drži se. Pa sam redas. Znači... Nešto mi sam hajpovan za snimanje. Znači stvarno mi se snima. Iđa kuća, ne znam kako sam načinio, ali i kamen detalje, još pobešo, izgled kuće, na primjer. Dostavimo mi slebove ovdje, snijam oko 10 minuta, nisam siguran koliko, naravno to će biti mnogo mlađi ljudi, ono, snijam već 20 nešto minuta, to ne znači da će toliko trajati klip. 19 minuta će, znači dobro, sad lepo zlo. Gledam, sad se moram popjeti. Da slikam za thumbnail. Nećemo to, nećemo. Ovako. Slikit ćemo sad za thumbnail. Da, ljudi. A ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode Minecrafta. Ako vam se svidjela, bacite like, subscribe i obavezno šerite video. Također da napomenem, napišite u komentar na preživljavanje ako želite da budete onaj tamo listi.